Super, hvala Bogu. Volim kad sam u Beogradu, tu je blizu, ne moram da se spremam nešto preterano, vratim se svoj krevet, tako da ništa lepše. I naravno ispratite supruga. Moramo da spremim, ispratim, sve po redu. Promenilo nam se vreme onako naglo, kako to utiče na tebe? Sad, jeste malo depresivno raspoloženje, kiša, ali trudimo se da se ne osjeti. Trudimo se da budemo raspoloženi. Šta se dešava u muzičkom studiju? Prošle nedelje sam bio u studiju, snimio sam jednu pesmu, sad se radi aranžman, treba da snimam spot, zato i eto uskoro će da bude jedna ili čak dve možda. A neki duet? Duet za sad nije u planu, imao sam neke priče tu, nekada, ali ništa se nije poklopilo pesme, energije, za sad mislim, tako da trenutno ništa, ali nije slučaj da će biti. Milanu Petkoviću si napisao pesmu, pesma je postala veliki hit, da li ti je žao što ti tu pesmu nisi otpevao? Nije mi žao, ja bih volio da mu to postane vanvremenski hit, ono što se mene tiče, ja sam to poklonio od srca i da sam znao da će pesma imati 30 miliona, opet bi mu je poklonio, tako da nekako suđena je bila njemu i... Čekam, znači ti pregledi danas nešto ili zapravo pesma neka koja ima možda i 5-6 hiljada pregleda bude veći hit od one koji imate vi? Znaš šta, pregledi danas sve manje znači, zašto mnogo je platformi, mnogo svega i mnogo se rasipaju pregledi. Teren je uvek bio merodavan, šta se peva na terenu, eto, ja se čak iznenadim neke moje pesme koje imaju dosta manje pregleda na terenu koliko ih ljudi pevaju. Tako da, mislim da pregledi imali su mnogo veći uticaj pre možda nekih 5-6 godina, ali danas imaju dosta manje, zato što kažem ti, imaju verovatno, ali ne konkretno YouTube pregledi, mnogo ima na Spotify, Deezer, milion tih platformi. Znaš šta me zanima, Ceca trenutno radi novi album. Ako ti padne inspiracija i napišeš neku pesmu, da li bi je ponudio? Ja poklonio bih. Pa misli, da li bi je ponudio pesmu, pa ako pristane... Što da ne bih. Znači, potpisao bi se novom albumu Cece Ražnatovića. Zašto da ne bih? Normalno, zašto da ne bih? To bi svako radi. Počela nam je sezona koncerta. Zanima me da li si ti spreman za svoj solistički koncert? Svaki put ne isti. Pa vidiš da to svi čekaju. Pa da sam spreman, bio bi koncert. Nisam ja to spreman još onako psihički. Tako da čim budem spreman za to, mada uskoro će to biti verovatno, planiram da se prebacim na koncerte, stvarno tako te neke malo drugačije tipove nastupa i mislim da mi to prija i da mi to stvarno odgovara i da i ljudi to očekuju od mene zato što dosta je mladih ljudi koji ne izlaze u klubove u gradu na ove žurke da se provodi to, a voljeli bi da dođu na koncert, nešto malo ranije od 8-9 i tako da sigurno će biti nešto. Ali postoji neko na čiji bi koncert ti otišao? Možda i sa svetske muzičke scene, ne mora naš da bude. Pa ja volim da idem na koncerte. Sad sam ovako uhvatio posljednji koncert na koji sam bio, to je Aleksandar Prijević, ja mislim. Pa eto, ima jedna strana grupa koju mnogo volim da slušam, to je švedska grupa, zove se Sabaton, oni sviraju metal muziku. I eto, na njihov koncert bi rado otišao, a od naših kako zove pevača tu, kažem ti, dosta ima ti pevača na čiji bi koncert otišao. Sveći se, bio sam pre 10 ali 5-6 godina sam. Na koncertu Zorice Brunca bio fenomenalan koncert, stvarno uživao sam. Znamo da tvoje dve bivše su se bavile pevanje, zanima me koju bi prepozvao na koncert da ti bude gost, Luna ili Kija? Tebe bi pozvao. Ne, Luna ili Kija? Tebe. Luna ili Kija? Tebe. Luna ili Kija? Čekaj, hoćeš sad da mi javno priznaš, da li nam je bilo dogovoreno da biraš? Ma ne zanima me to pitanje, više vraćate me u prošlost stalno u kojoj ne želim se vratim, tako da... Znači, završam